Više od 30.000 rudara dobilo je čestitku za njihov naporan rad od ministarke Đedović i obećanje da će se država truditi da poboljša uslove rada i bezbednosti. Tradicionalno, na današnji dan, rudari ne silaze u okna, a mnoge ga iskoriste za pomen stradalim kolegama. U Aleksincu se sećaju prošlogodišnje tragedije u rudniku Sok, koja nije dobila epilog na sudu, ali umjesto odgovornosti ove godine na svoj dan, rudari dobijaju koncert Radeta Jorovića. Olivera Radulović je tamo. Olja, porodice nastradalih i povređenih rudara, ali i kolege su već rekle to je neprimereno. Bolje je da dan rudara obeležiti nekim ručkom. Da li je koncert ipak počeo? Tako je, Elena. Mi se nalazimo ovde ispred Doma kulture u mesnoj zajednici Aleksinački rudnici. To je nešto malo ispod rudnika gde se prošle godine 1. aprila desila ova rudarska nesreća. Koncerta Radeta Jorovića će biti. Mi se nalazimo ispred, iza mene možete da vidite otprilike hol i sala je, šta da kažem, polupuna ili poluprazna. Najviše je dece i žena, malo sam ovde mogla da vidim rudara, jer kao što si i ti rekla, porodice se nisu saglasile sa, u stvari smatrale su da je sramotno što se dan rudara obeležava koncertom folk pevača. Međutim, uprkos svemu tome i uprkos kiši koja je i nevremenu, koja je bukvalno do pre 5 minuta bilo ovde u Aleksincu, ipak su ljudi neki došli, ja pretpostavljam da se više radi o meštanima ove mesne zajednice na čijoj teritoriji se nalazi ova mesna zajednica i Dom kulture. Ja sam danas ranije u toku dana pričala sa povređenim rudarom Sašom Dimitrijevićem i pitala sam ga hoće li on doći večeras na koncert i on mi je odgovorio nikada. Da nikada ne bi mogao da dođe na koncert gde su stradali njegovi drugari. Takođe sam pre nekih 10 dana razgovarala i sa udovicom jednog od stradalih rudara koja mi je rekla da ona nema ništa protiv slavlja, ali da ima protiv što odgovornih za smrt njenog supruga još uvek nema, da je više bila protiv toga što je samo 2 dana nakon nesreće uz trubače proglašena izborna pobeda, ako se setimo, 3. aprila prošle godine jesu bili izbori, i da je to više ono što je smeta, a ne slavlje, jer kaže da bi rudari u našoj zemlji trebali da slave svaki dan kada živi izađu iz jame. Olivera, a dokle je stigao sudski proces o tragediji iz aprila 22. kad je 8 rudara stradalo, a 21 povređen? Pa evo ovako, osnovno javno tužilaštvo u Aleksincu u ponovljenom 3. postupku radi te predistražne radnje u poslednjih, ja mislim, u poslednje 2 nedelje izjave su dali skoro svi povređeni rudari. Mislim da nam je advokat porodice stradalih rudara, Bratislav Stojanović, rekao da samo jedan rudar nije dao izjavu zato što je on teže povređen i potrebno je formirati komisiju koja bi ga obišla da kod kuće da svoju izjavu. Ono što je karakteristično da su svi rudari jednoglasno rekli da su 20 dana pre nesreće opominjali dakle, menadžment rudnika, da je pojačana koncentracija metana, da je odgovor menadžmenta bio taj da su uputili u svaku smenu po jedno stručno lice inženjera koji je kontrolisao uslove rada i koncentraciju metana, međutim, nijednog trenutka rad u rudniku nije bio obustavljen i to su potvrdili svi rudari. Ono što je takođe interesantno, što smo mogli da čujemo od advokata Stojanovića, to je da ni posle 3 meseca nakon podnošenja zahteva porodica stradalih rudara da Narodna skupština oformi anketni odbor koji bi se bavio prosto odgovornošću u tom lancu, bukvalno od Ministarstva energetike pa do šefa, da tako kažem, te 3. smene, nisu dobili odgovor. Oni će taj zahtev, pardon, ponoviti za nekih 1 nedelju dana,
Adresa je Vladimir Orlić, predsednik Skupštine. Ukoliko brzo ne dobiju odgovor, da li će anketni odbor biti formiran ili ne, spremni su da dođu ispred Narodne Skupštine. Hvala. Iz Aleksinca za Dnevnik javila se Olivera Saša Kradulović.